Ajde da se predstavim, ima dosta novih ljudi, ja sam Ivan, da govorimo nešto šta se meni desilo, pokušavam da smršam trenutno sam u tom fazonu, hoću da smršam jer sam debelo bolno. A zajebano je, zato što u isto vrijeme sam ja prilično veliki hipohondar. I to je prilično loša situacija, razumiješ, da hoćeš da smršaš i da si hipohondar. Jer ja pazi, trudim se da smršam, želim da smršam, aktivno radim na tome. I onda smršam nekoliko kilograma, stanem na vagu i krenem se tripujem. Jebote, zašto se ja smršao? Da nisam nešto bolestan. Ja bih rekao, dobaci kao, daj čovječe, uče si za ručak, jeo kuhnušeg repu, kako misliš da dobiješ koju kilu. Eto vidiš, nemam ni apetit je. I onda kad si hipohondar, šta radiš? Odeš na internet, ukucaš sve simptome koje misliš da imaš. Evo sad kada je sad u subotu. Svi ste pozvani. Da, to nije, znaš, ta hipohondrija ima neke pozitivne stvari, znaš sve o tim raznim bolestima i tako ja znam sve razne gluposti. Bio sam u nekom društvu, bila to neka devojka i pričala o nečem svom što je imala kad je bila mlađa. I onako s pola uveta slušam i u jednom momentu mi su upali lampice, čekaj, imate se ta stani kao s sajkom, to si imala kad si bila mala. I ona kao, da, otkud znaš, ti studiraš medicinu? Rekao, ne, ja sam samo hirurg. Kad već pitaš, a nepoznata devojko, bolje da sam hirurg nego jebeni hipohondar. Ja sam tu svoju hipohondriju naukao zato što sam stvarno bio bolestan. Mislim, imamo mi porodično taj smisao za tumor, tako da... Ja sam muško sa Voždovca i to se zna, nikakve emocije ne idu napolje, sva sranja koja ti se desi u životu se guraju duboko, u sebe ništa ne ide napolje, staviš čep ovako, znači sve ide, znači sve se gura ovako, tako da sam ja gurao sva svoja sranja koja se mi desila duboko i dobio sam svoj rak na desci. Ozbiljno, istinita priča, mogla bi se reći da sam bio jednim jajem u grobu, znaš, gitar tepe. I sve, bilo je prošao sam u operaciju, postao na hemoterapiju i sva sranja. I to je bilo zanimljivo, prvi put dolazim na hemoterapiju. I ova sestra što radi tamo na prijemu me samo pogleda ovako, ošacuje me i kaže, aha, okej, ti već znaš kako ide, ne moram ti objašnjati proceduru. Rekao, ne, ja sam sad prvi put došao u čemu je fazon i ona me gleda me u frizuru koja je bila isto ovakva. I kao, aha, htjela si, pa sam mislila da ti je već krenula hemoterapija, izvini. Ja gledam neko jebote, kako su to predrasude na osnovu izgleda, vrate. Šta, ti si debela, u belom imaš brkove, pa ti tražim 300 grama mešanog levenog mesa, pička ti materina, bezobrazna. Još jedna prilično zajebana stvar kada si hipohondar. Mislim, pazi, ja volim životinje, volim pse, znaš, i do sada sam smatrao da i mene psi vole, zato što sam dobar čovjek, znaš, zakači se na mene jer sam dobar čovjek i voli, pas ume to da osjeti i on se zakači za dobre ljude. I onda ko za kurac pročitam da određeni procenat pasa ume da nanjuši rak. Sad sam pozorno ušu pičku mater. Samo. Onda naravno prijatelji mi kada, pazi, mislim, vjerovatno 1% pasa ume da nanjuši rak, ostali se iskenjaju i onda pojedu to što su iskenjani. Za mene su i docenti onkologije, što za mene tiče u glavi. I to je, znaš, stvari su relativne. Recimo, ja sad video natpis i relativne su stvari. Natpis, nemojte ostavljati vaše đubre ispred vrata. To je super natpis za stambenu zgradu, prilično loš za sirotište. Stvari su relativne, znaš. Ili kad kažeš muško je, super, to je super kada čuješ u porodilištu, prilično loše kada čuješ na letovanju na Tajlandu. Stvari su relativne.